Dozvolite da u ime domaćina, u svoje lično ime Raba Božijeg Milosa Filipovića i u ime svih vernika sela Livađa vam zahvalim što ste nas udostojili svojim vremenom, svojim prisustvom, što ste konačno ovim činom i definitivno nama postavili crkvu u selu Livađu oko koje ćemo se, kao što vi rekao ste, okupljati i u dobru, ali i u zlu, i u tugi, i u radosti, moliti Gospoda za oprostaj naših grehova, ali u isto vreme i opraštati mi jedni drugim. Kao što vidite, naše je selo tu na Kopaoniku, tako reći nekoliko kilometara samo od tog mondenskog Kopaonika, skupocenog, luksuznog, a eto, ipak smo mi u skromnosti svojoj, ipak smo u, što kaže, u srpskoj toj, da kažem, sirotinji. 7 decenija odavde su se ljudi samo iseljavali, odlazili, bez želje da se mnogo vrate. Eto, naš čin je i želja da prvo temeljimo ove crkve i ovom crkvom, one koji su otišli odavde, bar za Svetu Trojicu, prikupimo ovde, u nadi da će se mnogi možda obnoviti dedovinu ili će možda podignuti vikendicu, pa će nam
eto, selo malo tako, a malo kroz razvoj turizma ipak oživeti i da će nam i cela ova Srbija oživeti. Iskreno verujem da ova vaša poseta nije poslednja, da ćemo, ako Bog da, ubrzo i završiti hram i definitivno ga osveštati, a u ime vernika sela Livađa i u svoje ime vas pozivam da tada ili možda još pre, na prvu narednu trojicu ili bilo koju sledeću, u zavisnosti od vašeg vremena, dođete i budete naš gost. Vrata našeg doma, odnosno našeg sela, uvek će biti otvorena za vas. Hvala vam. Amen. Amen.